like Twitch, Radio Club. Ah, the Samsung. But a little bit too chemical. Evo ga. Evo ih, krećemo. Lepi NV3. Gde si lepi? Napišem, gde si lepi? 5, 4, 3, 2, 1, go! Čuo ti ljudi? I pozdrav svima, dobro došlo u novi klip. Joj, koji sam ja? Tegit. Ljubiče. Šta je ovo? Sad ću brzinu da uzmem. Koji si ti boje? Ja sam... Opa! Brown. A, pomešane komande. Fak, neću znaći. Opa, GPR! Ajde, smo ja i ti! Nisam... Još sam živ. Uvolno, sropsno. Evo ga, da, nisam javio klip. Prvo svima dobro došlo novi klip, igramo od Curve Fever, ne znam da se čita, Curve Fever, kako god da se čita. S nama je Panther the Dark. Znam, to sam ja. Nismo mogli da nađemo nikog da igra s nama, evo upravo ću ga zajebem. Zanimljiva igrica, beži... Ne, bre, znam sam to klip. Napisao, evo me, ovo je neki naš, ovo je neki naš. Jer ako gde si lep i on napisao, evo me. A ne! Nemoj, uuuu, ja mislio sam prošao. Oooo, get sucked up, biće! Do drugs, kids, ćeo ti. Do drugs. Dođi, pičko. Jao. Faka ne pusti. I dalje nisi pobedio. Da li igraju ovi debile, ako ne igraju, onda su... Vidiš što ne igraju, jebote. Igraju je. Plavi i zeleni ne igraju. Neeeee! Što je? Kako si uspao da igra, da umreš, samo nas dvoje igramo. Evo, troje, četvro. U, ja sam dobru taktiku napravio, mogu ti reći. U, nemoj ka meni, pa što si ja? Evo ti kurac, pičko bezobrazan, neki trekat. Krenuo ka meni da se kurči. Znači, prvi koji skupi 50 pobeđio je, u onom slučaju ja. Ne! Vidi da su otišli. Jebalo me pisanje! To me piše! Ne, obrnute komande. Ovaj lep, ja išto ne zna da igra, nego što ne zna. To, zašto si umro? Nisam. A nisi, ja i dalje mislim da si ti plavi, pošto si pet... A, to ti je ne! E, obrnute komande, pazi. Pet on unazad, uvek si bio plavi i sad, uuuu, najjače smo. 29. perunog da zajebemo. Jala, ono sam zajebao sebe bez razloga. Sam ja glup, dobro, nema šanse da stigneš još, prestigneš. Ođe, ođe, što to biti rekovan? Ja. Jebi ga, konkurencija, rođe. Ne, obrnute komande. Zajebalo sam. Jebi ga, morao sam da te oddaljim. Okej. Uuu, sad sam napravio opasnu barikadu da ne može niko da prođe. Pa ni ti. Kako si prošao, bak sušino? Ne! Uuu, samo dva, a ovaj lepić ja me stigne. Dobre, vodim. Ne, ja sam u tebe. Fuck sake, prestigo me. A ima još malo do kraja. E, sad moramo da srađujemo. Bi... No. Bi... Kako se kaže ono reči? Evo, žutog, lepog da sjebem. Za malo da sjebem lepog jebota. Ajde sjebite ga vi. To, carino! Žrtvovo si se, bravo. Import. To se ceni, imaš pozdrav od mene. U sljedećem kli... Ne, teo sam prođen kroz rupicu i onda sam porastio. Noob! Moja nakonda je porastio. Teški noob, jel? E da, pozdrav za... Ne znam za koga, majke mi. Ne mogu ja setim za koga. Za Luku Jovanović, čini mi se. Mislim da sam njemu obećao. Ne, dobro, vi ste veliki, ja sam... Uvo, vi ste turtle. Što ovaj su... Uuuu, prođi. Gumica, bravo care. E, moramo srađujemo protiv žutog
s tim što ću ja sad dumrem. Ajde, smanji se. Smanji se da mogu da prođem. Bravo, majstore. Morat ću možda i tebe da sabotiram. Beži od mene. Bravo. Uštu, da nisu bile promijenjene komande, znaš da bi umro. Umbak, sušimo. Dobro, prvi sam, još četiri. Još četiri, a njemu treba šest, znači on ne može nikako. Sad ako skupim četiri, kraj klipa. Samo da preživim u dobra pozicija za preživljavanje. Doduše ne igramo Minecraft. Ne, promijenjene komande. Gotovo, Andri si da. Nije gotovo, neš. Jesi. Moram da, moram svih pet. Moram svih pet sad. Sad. Pitanje života i smrti. Sad se opet nije sam bilo. Žao mi je, ali ovo je... Ne, ne mogu da si... Gumica, gumica, bravo gumica. Moram ovog žutog nekako da ga sjedem. Gotovo je ovo, da bi zaradi zdra. U, našao sam put, boga mi lepo. Uuuu, pa nema izlaza, ja nemam izlaza odavde. Ja nemam izlaza. A, gotovo. A, ja sam pre... Pobjeda! Da si ti tu upravo pobedio? Pobedio. Poši ga ćeva. To je bilo... To je bilo sad za ovaj klip, like, tako vam se svidio, napišite u komentaru da li želite da snimamo još ovakvih nekih igrica, da li snimamo Agario. Tako to vidjet ćemo, nađemo još nekoga snimat s nama. Ostavite like, like Facebook stranicu, imate sve u opisu, zapratite me na Instagramu i tako dalje, tako dalje. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tada, pozdrav! Ciro, ajmo žurka. Ajde, vidi, vidi, pile bakinu, jedi, jedi nešto pile bakinu. Ajde, pile bakinu, idi, jedi. Nisam, šta?